dešavalo proteklih mjeseci. Pa kada na to dodamo informacije koje su do tebe došle ovih dana, sumnjaš i na Matorin klan da su se svim silama trudili da te iskoristi svako za svoje ciljeve. Znači, svako je imao po ovom pitanju otprilike neki svoj cilj i svako je vukao sebi, pa se sad samim tim svako i pere od sebe. Pa da, to je, ja sam to i rekla ono večer kad je bila Ermina tu, kad sve sklopim kockice, mislim, te stvari su mi bile možda i logične tada u toj situaciji dok sam bila sa njom, ali sad kad se ovo izdešavalo, ja prisjećam se svakog mogućeg detalja i sklapam kockice, da mislim da je, kao što su oni optuživale mene i moju majku, da smo organizovana banda, ja tako mislim za njih da su one sve to planski uradile, znači svako ima svoj deo zasluge što se tiče toga, tako da mislim, ali iskreno ti kažem, baš me zabole šta su radili, šta rade, kako će oni to rešavati, je bitno da sam se ja izvukala iz svega toga, imam svog dečka, srećna sam ovom, nek rešavi sam. Hvala, hoću samo Đedeća pitam nešto, pošto vidim da društvenim mrežama dele, kada si na intervju jednom rekao da je organizovani kriminal protiv Matore. Da li si sad promenio kompletno kad si dobio silne dokaze, koji ne sve? Da, pa ja pričao sam s Milenom u hotelu ili nemam pojma da je meni to odmah delovalo da je nešto organizovano s tim što mi u tim trenucima... Sa nama i Jučna žurci. Evo, sa Anitom i s Anđelom. Da je meni to sve delovalo kao neka organizacija. U tim trenucima sam bio apsolutno siguran da čim Anita ima veze s tim, čim je Anita to radila, da to negde ima veze s njenom majkom, s njom i sa Mateom. Svi videli su se elementi, razumeš, nekih stvari, videlo se mnoge neke stvari. Sada ćemo do kraja saznati, vidi, sad još uvek nemamo potpune dokaze, ali imamo bukvalno negde samo prebačeno na totalnu stranu. Pa ako Milan kaže da on koji je napolju ne može da povrta, ne znam šta ćemo da saznamo, jel... Pa morat ćemo saznati, morat će da ispričaju. Pa joj, pa ne... Ova konfuzija mora da stane. Polako, pa moraju da ispričaju istinu. Pa ima narod pita. Upravo, narod pita, računajte isto. Ima, pa da... Nema para dok ne se završi na vrlo. Ja o napolju mreže. Neki ne mogu da se dokažu, osim ako imate skrinšot... Pa joj, pa vidiš da su snimale sve međusobno jedne druge. Da prete jedne drugima, da ovo, da ono. Tako da će se vidi. Šta uhvate mreže i novinari, druže, ne može ni policija da istraži. U to sam apsolutno siguran. Tako da, što se mene tiče, organizacija jeste... Na početku sam mislio da je sa Anitine strane, sada mislim da svi ovi ljudi vrlo imaju veze. Čekajte, ljudi! Vrlo imaju veze sa kompletnom organizacijom svega ovoga. Gotovo sam siguran, ali do kraja ćemo saznati da li je 3 ili 4 osobe ili 5. Vidjet ćemo do kraja i saznati ko je šta. Apsolutno sam siguran da je organizacija. Matora? Da. Organizovali smo... I ja sam deo isto te ekipe, da me 6 meseci juri, pristane na svadbu, da se uda za mene, da uđem u reality, da me prevari sa Mateom. Sve smo to organizovali, sve smo to namestili. I evo, da, i Anđela i sve, sve smo mi to znali. I evo sad se nad kraju razotkrivam ja i to je to, ništa, nosit ću krst. Svoji, nadam se da me samo da me, molim vas, ako me budete gađali sa nečim, gađajte me sa paradajzom, makar nemojte jaje boli, sjećam se kad me Mensur udario u glavu, baš me je bolelo, tako da... Matora, ja nisam glumio žrtvu, niti sam tražio da me gađaju paradajzom dok si ti ovde mene optuživala za te neke stvari i pričala da mi ne veruje kao prijatelju. Ja sam rekao, nisam rekao da Matora ima... Generalno ti se opravo, vidjeli smo da nisi kriv za ovo sve... Što se tiče ovoga, ti nisi kriv za ovo. Kada je ovo u pitanju, ja nisam rekao vezano za Matoru. Tako je, piše ljudi oko tebe. Da, nisam mislio na Matoru, niti sam rekao da je Matora, ali s obzirom da ni ona meni nije verovala, ne verujem, ja njoj verujem, vrlo je moguće da je polazila od sebe. Tako da, zabole me dupe, ja vrlo dobro... Ne, ja sam odgovorila na Anitu što je rekla organizovana banda. Zbog toga sam ustala da kažem da jesmo. Sve smo je mi ta banda odgovorili. Dobro, Matora uvek ostavi prostora, pa posle se opravda za nešto što je rekla, ko što mene guzi ovde danima sa pričama, ne snima se s Đedovićem, pa onda kaže jedno, pa mi Lady objašnjava da nije tako mislila.
okej, ako prođe, prođe, ako ostane bez moje reakcije, ostane, tako prođe u javnosti, pa će onda da razvlače po mrežama. Ja konkretno i precizno pričam, što se Matore tiče, nisam siguran da je učestvovala u tome, za sad ne mislim tako, kada bude mislio, jasno i glasno ću odgovoriti, da su, zato sam i rekao, da li tri osobe, misleći na ove tri osobe o kojima stalno pričamo, ili četiri ona, s obzirom da ona meni ništa nije verovala, a da ne rekla da ne veruje ništa, ja nemam ni jedan razlog da verujem njoj, onda, zato što vrlo dobro znam da u tim trenucima je bacila ljagu na nekog ko apsolutno, za koga i ona zna da apsolutno nikakve veze s tim nema, a onda je posle kad su me drugi optuživali, sedela i ćutala, onda posle kada su drugi nabacivali na mene sve to, a Ermina kaže da ih je demantovala, da je neke ljude demantovala, da ovo, da ono, je sedela i ćutala, to kuda vidjet ćemo do kraja. Ništa nije isključeno, veliku nagradu je Željko dao, 100.000 evra kao prva nagrada. Ja se ne bojim sigurno. Boga mi lepo. Matoro, da dodaš nešto? Ne. Okej. Okay. Pitanje za Janju, što samo molim vas, malo je poduže formulisano pitanje, pola strane. Kaže, pričaš sada o tome kako trebaš sa ženom, tastom, taštom i komšijom s drugog sprata. Da sjedneš i da dogovoriš šta i kako dalje i hoće li dijete od 10 godina to razumjeti i prihvatiti. A šta... Uraše! Izađi, ajde, idu, to je sad odmah, ajde. Urke, izađi srećan. Ok, Uroš, idi u WC! Idi šatiran, izdrkaj ga, ajde. Uroše, a šta bi bilo, recimo, da tvoja bivša ima nekoga, isto kao i ti, neko vrijeme i živi sa njim? Jer se vole ljudi. Kao i ti, naravno. Pa da onda i tvoje dijete živi sa njima. A ona se, recimo, ne konsultuje s tobom u toj situaciji. Jer ste se razveli jer bi ona trebala. Po tvom morala bi prvo s tobom da popriča. Mogu li me pustiti da ovo odgovorim, da me ne prekidaju? Može, ali ovo stvarno, ne znam što kako si ti ovo razumeo. Detajno sam razumio, jasno je meni kako gleda, postavlja pitanje, to je najmanji problem. Kada sam rekao, to je prvo krenulo, bivša žena, da je ne spominjem više, ne bi volio da je spominjao, bivša žena mi je postavljeno pitanje, kada me i oca novinar pitao, znam, pitanje je glasilo, znam da, kako se zove, da ne voliš da se priča o tome i znaš da ne voliš da se spominje, ali mi odgovori šta ćeš razgovarati sa ženom. Ne znam da li si gledao toga. Od tog trenutka sam ja to iskrenuo da komentarišem i od tog trenutka sam, ajde da kažeš onako, sve neke stvari shvatio da je to sasvim normalno porazgovarati. Ako imaš novi odnos i u tom odnosu novom, ako si u odnosu sa bivšom suprugom, imaš ćerku, tako, imaš ćerku sa njom. Ti moraš sjesti i porazgovarati sa svojom ženom, bivšom suprugom, da naša zajednička ćerka, naravno, da ako si u nekom odnosu, će boraviti nekada generalno i sa nama. Ali tako? To je sa mnom. I mora imati odnos dobar, kao svaka normalna porodica, mora imati odnos normalan sa drugom stranom. Što se tiče lično tog pitanja, sada da moja bivša žena ima nekoga. Moja bivša žena mene mora upoznati sa njenim suprugom. Moja bivša žena mene mora upoznati sa njenim bivšim... Dobro, ali ne mora da te pita. Nikada ja nisam rekao da pita, kao što sam rekao kada sam sa kumom pričao. Tiše, ljudi! Rekao sam joj da joj moram isto također i objasniti, ako me bude pitala, ako uopšte bude želala da... Mora objasniti... Zapravo da sam ja dao za pravo da se ona ovdje spominje... S tim zaboravljaš, izvini, da te ja nisam to pitala, nego si to rekao sam. Jesam i to svima kažem. Ja te to nisam pitala. Da je spominjana ovdje kako je u dogovoru sa mnom ovdje što se tiče realitija, jer ću ja jedini ispaštati u tome kada izađem, neće niko drugi ispaštati. Samo ja. Jer ona ni kriva, ni duže, nitko ga spominje. Nitko ga... Niti kome, niti je ko, kako se zove, interesuje, niti je kome pričala, niti je o meni pričala. Ti si došao, Milen, i spomenuo kako treba se pravda. Pusti ti, druže, to što me, kome sam ja došao. Tako da su ovo već, ovo je kroz neke razgovore, pitanje postavljaju se ljudi slušali. Da. Molim? Ciljano si otišao kod mene. Da. Znao si,
ti si taj koji zna u svakom momentu kad kamera gleda. Izvini, žrtvo, molim te, žrtvo, izvini. Nemoj ti mene žrtvom nazivati. Jesi, jesi, sada su ti sve smeta, hoćeš da kažeš da... Ti si otišao ciljano jer mi to ne liči na tebe da bi ti mogao se izletiti i tako nešto izreći. Dalje, nastavit ću dalje. Moja žena bivša, ako bude želela sa mnom, ću uvijek imati dobar odnos. Dobro, to je normalno, ali da, šta ti nju... A ko kaže da sam ja... Pa eto to što si rekao Kačavenda. Zato što je Kačavenda takva osoba i odmah došla istrtljala, zato je i sa mnom u lošim odnosima. Ja uopšte nisam nikom ništa rekla. Ti pričaš ovo vreme sve vreme. A prvo kome sam rekla je bila Maša na intervju u 4 ujutru. Dobro. Da ti samo kažem. I kaj, šta si ti skontala kroz to pitanje? Nem ja šta da kontam, boli me kurac. A onda nem, tebe boli kurac. Ja kontam samo da si ovde za stolom govorio da ti treba samo da objasniš svoje ćerki, a kad je Đedović novinarima rekao da će najveći problem biti žena, nisi skakao na Đedovića. I niti kad si došao po kečap sam te ja pitala, nego ti sam rekao, ne znam šta je problem, nego s kim da se muvam. I šta je to problem, koji je to sada problem? Evo sad mi objasni s kim da se muvam. Evo došao kraj realitija. Muvala si se u ovome, kako se zove, kako se zove u ovom... Hotel, karantin. Pa tebe briga, sora. Pa muvala ili se jebala, da prostiš poču. Otkud ja znam da se ti... Pa ne znam, evo ti si dole da kariš. Otkud ja znam da se ti, da oprostiš, ti izgovaraš reči. Ne, molim lepo. Tako da, evo da vidimo, 3 nedelje pred kraj realitija, 9 meseci si se družio sa mnom, ono što mene jako interesuje takođe. Odakle ti uopšte informacija vezano za vređanje Samirove dece, koju ja nikad nisam uvredila na nominacijama, se jasno zna šta sam rekla. Ali se jasno znaju neke stvari koje sad u ovom trenutku ne mogu da komentariš. Ja sam slušao nominacije. Što tad nisi ustao i zaštitio svog druga? Zašto tada nisam ustao? Pa zato što čekajte, mi je onako dole, baš bilo malo glupo. Ko si rekao iskreno. Danas da sam bio na njegovom mestu, ja bi te pljuno. Pa, iskreno, pa kako da. Si se posle 5 meseci setio? Nije to by the way, meseci, ako pre smo već kod toga, ako ćemo sad u Samiru, onda da ti Miljana kažem da si od njega mogao da naučiš kako se ponaša prema nekoj ženi u kojoj je uslovno rečeno nemoj zaljubljen, zabavati. A što da si... nisi isto tako ti rekao u kušioni kad smo razgovarali da ne bi ostao u realitiju, da se nije nakačio na mene, da to si ti rekao. A tu ja rekao sada. A ja i ti smo razgovarali sa njim. Ne, ti si razgovarala, ti si. Pa ti si sedeo i potvrđivao. E, ja sam sedeo i čutao, i potvrđivao. A ti si govorila. Ne, nego potvrđivao. Nekad smo išli tamo na igricu, pričali smo usput kad je Samir prebledeo, pa sam rekla, evo Janjuša, ti mu objasni, ti si rekao da tako je i umiro si od smeha. Kaže, draga, zato što mi je to onako simpatično bilo, a sada ti kažeš... Vidim da ti više ništa nije simpatično, 17 dana pred kraj realitije. Naravno da jesi, Milane, ja sam preksinoć rekla, još je ostalo da me proglase pederom. Jeste. Eventualno, baš sam s nekim razgovarala, mogu ja ovde da lupim da Bojana ima 2 kurca, ali može neko mi zabrani. Pošto ovde može se sere šta se hoće, 3 nedelje pred kraj i manje, izvolite, jedite govna. Kada se jedan muškarac, ja tebe ne vređam, jedan trenutak. Ti mene vređaš i te kako? Ti si mene nazvala, druže, kako se zovemo u anketi? Ja ću da govorim sad kad se ja upalim o tebi i kosi, šta si? Naravno da sam te navela. Što? Što si došao u pušionu. A što ti nisi došao mi kažeš da to nije istina? Da, a što ti nisi došao mi kažeš da to nije istina? Pa istina je što ja nisam si ni znala da je Lakić došao. A dobro što nisi uopšte kada si shvatila što nisi došao da me pitaš. Ja sam tebe ovde pitala, si sad sa mnom šališ, a ti si izleteo u jelenskim istina, skokovima i rekao sad ću ja da se upalim i da pričam o tome. Priče, a malo pre si mi rekao, objasniću ti ja napolju. Jedva čekam da bi objasniću. Objasniću ja tebi napolju. Ko je rekao objasniću? Ti meni pre pola sata ovde. Ti druže meni rekao napolju. Ti meni pre pola sata kad sam mi rekao ajde pričaj o meni. Ne, ti si rekao meni ovde zašto postoji snimak. Ja ću tebi objasniti napolju, kad sam ti rekla, aj objasni ti o meni kostam, a ti si to rekao. E pa jedva čekam, 17 dana, calenzi bite što bi rekao. Koliko imaš druže da im objašnjavaš ti napolju, koliko ih imaš čoveče? Kome ja treba da objašnjavam? Pa ti sad kažeš da ih sačekamo 17 dana, zašto 17 dana? Ne pa ti si rekao da ćeš ti meni napolju da objasniš. Hoću. He! Tebi samo liče. Jedva čekam. Ja i ti učinu. Jedva čekam, znaš koliko mi pišti kurac? Ti si terač realitija. Ti si reality igrač, ti si polirant jedan, najobičniji, naravno, da Anelije u pravu kada je rekao da nemaš lepo mišljenje o meni, to je tačno, Anelije, to izdao ovde pre 2 meseca, to si sada pokazao. Sada dolazimo na ono moje, zašto vas Janjuš?
Više ne jebe 2%. Pa jebo si me 2% u nedelju kad si došao. Sada dolazimo na ono... Da, Janjuš je u pravu. Šta si rekao? Šta si u pravu? Šta si u pravu? Za sve ovo sada što govoriš. Šta si u pravu? Ja sam ćerak prijaviti. Što sva? Naravno da jesi. Evo ovako, ti si to meni rekao prekjuče. Što nisi ušao ovde i rekao, je li Milena, je li to realno da ti svađe Janjeli svaljujete na mene? 19 godina, kaže priča. Preneo ti ovaj kom ti rekao da ćeš da jebeš mamu, skakao na njega ovde preko stola. Stoji, ti si na Bojanu skakao. Dobro, ti si skakala isto na druge, pa sam je... Pričam ja o ovoj mojoj i tvojoj situaciji. O mojoj i tvojoj kući situaciji, sada sam vidio... Vidim da su ti kume najveći problem. Vidim, vidim. Blago tebi, ako su ti kume najveći problem... Daleko bilo, daleko bilo. Al sa mnom neću. To zapamti. Izvini, molim. To zapamti da sa mnom se zajebavati. Nećeš, a sve ćete, to što imate da mi objasnite, izvoli, pa objasnit ćeš mi, da li ćeš u narod pita, ožda te vodim na ručak, kako god budeš želeo, pa ćemo da se objasnimo, naravno. Možeš sve kume da pozoveš, ja ću da platim. Veruj mi. Kako kad sam ja platio za njih? Zašto? Ja sam zadnji put platio kafu. Prvi put kad smo se sreli, ja i ti. E pa dobro. Sada ćeš ti. Naravno, ti si platio kafu kad smo bili na lečenju. Oće, Janjuš, te si te da platio. Da, bilo je nas 10 Milica, Balzak, ja, Čuburacova. Evo, hvala ti za tu kafu. Puno ti hvala. Mogu ti vratim pare čim izađem odavde. Bože, bože. E tako. Sad kada si rekla upravo da je... Govas bre, jebe bre, foliranti bre, jedni. Smrdljivi bre, tri nedelje. Šta ćete me napravite? Tu smo sada. Još smo, još ti ostalo da kažeš još i da sam te muvala. Sve smo upravo, sve sam upravo. 9 meseci me obtužujete. Pičke jedne ovde za svašta. Prš bre u pičku materinu. Mogu da radim što hoću bre. To meni kažeš? Mogu da radim što hoću bre, ovom mom životu. Možeš, ali budi ono što jesi. Nit mi je frajer trudan, nit sam s nekim u kombinaciji. Slobodna sam žena. Mogu se okačiti na ovu klimu i da visim. Šta te bre boli kurac? Ne boli me, iskreno da ti kažem. Stire, sti sa mnom provodio vreme u određenim trenucima ili ja s tobom. Što si se uspavila kada sam ti rekao da sam uvala? Zato što si odvratio. S kim sam se muvala? Sa ovim, kako zove, Sanjinom. Dobro, ko ti je to rekao? Tu mi je neko rekao. A dobro, dobro, okej. Muvala se. Okej. Šta, mogla sam ništa strašno. Mogla sam šta sam htjela da radim. Jesi, slažem. Mogla sam i mogu. Možeš normalno, jer ti ja branim. Mogu. E sada kuma malo prije kaže... Kaže, e tako treba da se ponaša jedan muškarac kako se ponašao Samir. Naravno, pošto o Samiru pričaš... A ti ga usrala! Naravno, boli me kurac za Samira. E pa je li stvarno? A je li stvarno? Naravno! E je li stvarno? Šta me boli kurac za Samira? Tako se muškarac ponaša, ti ćeš da ga jebeš ko konj. Milane! Je li, da ga ponižavaš ovo? Možeš kako hoćeš. Ja, za razliku od Anjeli koja je rekla tebe voli, ja Samiru objašnjavala 5 meseci me boli kurac za njega. Pa se družila sam. Pa što, pa šta? Pa nemoj zajebavati. Pa šta, družila sam se i s tobom i s Mensurom. A znala si da je zaljubljen u tebe? Kad sam znala, posle 4 meseca kad je ustao ovde i rekao. I posle toga si 6 meseci se družila. Posle toga ja s čovekom nisam pričala skoro 2 meseca, dok mi nije nametnuta ljubavna elitovizija, možda sam trebala da platim i za njega milion. Nasisati mi se kurca, pičke bre jedne muške. Muške bre one, smrznjive bre, govna jedna, napravite me na pedra, na lesbejku, na kurvu, popušite mi kurac, kurčinu da mi popušiš ti, mršu pičku materinu bre. Hoćeš i ti pa da budeš žrtva. Koja žrtva bre? Pa ti sad pričaš tako da te sinam. Vi ste bre sise i pičke, višegodišnji igrači u pokušaju. E tu smo sada, sve ono mišljenje koje sam rekao. Ti si meni rekao da s tobom igram reality. Ti meni lično bre. Sada ovo posljednje vreme da. Poslednje vreme, pa nisi mi to rekao poslednje vreme, nego si rekao, ti sa mnom ćeraš reality. Svaki dan, igraš i sa drugim. Kako da ne? Nemaš mišljenje. Ma mogu da igram, ma mogu da radim što hoću. Nemaš stav svoj. Ma nemam. Nemam, isprom Đedović mozak. Naravno, što? Šliktaš se, Đedović. Pa ja tako i izabrala. Učim od najboljih. Učim od najboljih. Mene do sad nije sjebao, možda me jebao u hotelu, a da ti to ne znaš, moguće pa Đedović. Mi nismo vrišta. Da je Kurčić i Kurčina. Da slušam, koga hoću, da se družim, s kim hoću, da se družim, s kim hoću, a ti si taj koji vrišti ovdje. Ti si taj koji vrišti. I vrijeđa čovjeka na pravdi Boga.
Na pravdi Boga. Tako je. Sljedeće pitanje. Vrijeđaš ga bez razloga. Ej. Zašto govoriš da je Kurčić? Zašto? Ne govori on šta hoće, koga boli i kurac. Zašto govori čovjeku da je Kurčić Kurčina svaki dan govori te rečenice? Šta je to on tebi napravio? Šta? Što iskomentariše? Naš odnos. Šta je smiješno? Pa jedno možeš da se smeješ. Ne mogu, brate, ovo je stvarno vrijeđenje inteligencije. Pa kako nije vrijeđenje inteligencije s tim svojim lupetaranjem ovdje, s tim tvojim forama pederskim, kad sam ja u pitanju... Sve sam u pravu za tebe. Znači, to je bruka. Sve sam za tebe u pravu. Bruka i sramota. Sve sam u pravu za tebe. Sada sam shvatio sve da sam u pravu. Mama, nosi se u pizdu materinu, bre. Joj, izvini, nosi se u pizdu materinu. Vidimo se u narod, pita. To mi veruj. I jedva čekam da mi objasniš napolje. 17 dana još imaš do objašnjavanja. Mafijašica, ja! Čovjek od 40 godina, ti sve govori ovo! E, njoj, mafijašica, pa evo objasni ovdje sad! Ajde, što ja govorim, to je govorim u svačinu! Bez Budovića! Ej, sada vas pokazujem kako ste! Tako je objašnjavala Ijana Čurčić isto! Vratila tablet što mu narod pita! Ne, ja sam imala potpuno pravo da govorim što hoću! Ali ti...